Idu nam Božić i Badnji dan. Oni uvek idu zajedno. Za dvoje ljudi koji su stalno zajedno uvek se kaže evo ih Božić i Badnje veče. Ja za Božić uvek pripremim rusku salatu i sada ću vam prikazati recept za nju. Treba se pridržavati sastojaka da ona bude stvarno lepa i ukusna. Tačne sastojke prikazat ću vam u opisu videa. Smrznutu mešavinu za rusku salatu najpre operite toplom vodom, nalijte je hladnom vodom i neka se kuva jedno 20 minuta do pola sata. Kad se skuva, odcedite je i ostavite je da se dobro ohladi i odcedi. Za to vreme prvo ćemo da skuvamo jaja. U hladnu vodu stavite malo soli, stavite jaja i neka se kuva oko 5 minuta. Kad su se jaja ohladila i skuvala, naravno oljuštit ćemo ih. I sad smo pripremili da ih lepo iseckamo krastavčiće, kisele i jaja. Potrudite se da isečete što sitnije, koliko možete. Evo, isekla sam krastavčiće, sad jaja kuvana. Pripremila sam činiju u koju sam sipala ohlađenu i odceđenu mešavinu za rusku salatu. Tu sada stavite iseckana jaja i iseckane krastavčiće. Zatim ćemo da iseckamo šunku i pečenicu. Ja uvek u rusku salatu stavim pola šunke, pola pečenice, tako mi je ukusnije. I to iseckajte što sitnije jer će ruska salata biti lepša. Na kockice sitne. Zatim isečemo i pečenicu. Uvek kad kupujete namirnice, gledajte da budu sveže, kvalitetne i lepe. Tako će vam i sve što spremite biti ukusnije i bolje. I šunku i pečenicu sipamo u činiju. I sada sipamo majonez. Sad, ko koliko voli majoneza. Ja za početak stavim jedno pakovanje od 300 grama. Stavim obavezno kašičicu senfa. Lepo promešam i onda vidim koliko mi još treba majoneza. Vi stavite više ako volite, ja sam stavila ukupno 450 grama. Kad sam dodala još malo majoneza, sada ću lepo da je sjedinim i ruska salata je gotova. Svi je vole, neizostavni je deo naših slavlja. Divna je, pogledajte kako izgleda. Želim vam sve najlepše za Božić, za Badnje veče. Prijatno i uživajte. I zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na Raskršću. Rusku salatu pokrijte folijom i ostavite da se lepo ohladi jer onda je ukusnija. Hvala što pratite moj kanal, što me podržavate i što pišete komentare. Pozdravljam vas i puno volim. Vaša kuhinja na Raskršću.